Šta je danas, utorak? 18:26. Kiša. Ovako izgleda šetnja jednog sugrađanina starog 71 godina. Eno jednog penzionera. Ali nas hoće vreme. 300 metara, ja ne brojim. Nadam se da me neće uhapsiti. Ode jedan čičica. Ovo je čuvena Beg bašta. Ali vas hoće vreme. Divno vreme za šetnju, dobar dan. Dobar dan. Ali se ga odredili. Da vidimo Piro, da se nešto nije promenilo. Niš. Sad nam je najlepše. A u ja nisam stavio. Nisam stavio. A čudo da zabraviš masku. Pa ne mora. Ono neko kaže ovako, neko onako. Oni su sad prolazili. Prođoše gore. Aha. I do kruga ovde ne treba da te vide bez masku. A, pa neka hapse. Ajde, je sreće. Nema uopšte narod. Nema narod. Nikad nam lepše nije bilo. Dobro. Ajde, prijatno. Evo. Mlade penzionerke, to je najbolje. Da. Svaka čast. A, evo ga proleće. Evo ga proleće, nisam ga video tu.